Ugovor o okružnoj privrednoj komori Pirot zajedno sa Privrednom komorom Srbije, regionalnom komorom iz Niša, danas organizuje ovo, zaista ja mislim, stručno predavanje, tri eminentna profesora ovde koji će govoriti o najsavremenijim metodama uzgoja preživara. To je, videli ste, a i vidite prema interesovanju koje su pokazali stočari, da je to u stvari veoma aktualna tema, da njih to interesuje. Ovde su, koliko vidim, svi iz Pirotskog okruga koji se bave uzgojem životinja i ja im želim uspeh u radu danas. Ovo je jedan deo, mi ćemo i sada osnovati grupaciju za poljoprivredu, ovo je jedan veoma važan segment, posvećujemo pažnju svim segmentima, ali evo, vidite, naš kraj je željan da unapredi proizvodnju, naročito u stočarstvu, i koja je bila tradicija ovog kraja, prema tome, verujem da će nove savremene metode omogućiti da se to i desi.